Na prethodnom času smo imali prilike da se upoznamo sa Lagrangeovim identitetom. Danas ćemo se u prvom zadatku podsjetiti kako se računa vrednost izraza gde je kvadratni koren pod kvadratnim korenom, a zatim ćemo vidjeti kako se slični izrazi rešavaju ukoliko je u pitanju kubni koren. Prvi zadatak za danas, dakle, podsjećanje gradiva sa prethodnog časa, izračunati vrednost izraza, razlomačka crta, 2 plus koren iz 3, u brojiocu kroz koren iz 2 plus koren iz 2 plus koren iz 3, i sve ovo plus, drugi razlomak je 2 minus koren iz 3, kroz koren iz 2 minus pod kvadratnim korenom 2 minus koren iz 3. Dakle, očigledno je da prvo treba odrediti, odnosno pojednostaviti ova dva kvadratna korena. Ali ukoliko pojednostavimo 1, dakle recimo ovaj 2 plus koren iz 3, na isti način ćemo pojednostaviti i drugi. Kako bi ovde dobili sistem da je a na kvadrat plus b na kvadrat jednako 2, a 2ab jednako koren iz 3, taj sistem nije baš jednostavno rešiti. Dakle, pomnožit ćemo i podeliti sa 2 ovaj izraz, te dobijemo 4 plus 2 korena iz 3 kroz 2, što je sada jednako koren iz 3 plus 1 kroz koren iz 2. Jer, ako pogledamo brojilac, dakle a na kvadrat plus b na kvadrat je 4, a 2ab je 2 korena iz 3, odnosno a puta b je koren iz 3. Za a uvek biramo veći broj, a očigledno je da koren iz 3 i 1 zadovoljavaju obe ove jednačine. Dakle, brojilac se može zapisati u obliku koren iz 3 plus 1 pa na kvadrat. Kada se oslobodimo ovog velikog kvadratnog korena, ostaje nam samo koren iz 3 plus 1 i naravno kroz koren iz 2. A onda, odavde, analogno se može zaključiti da je koren iz 2 minus koren iz 3 jednak zapravo koren iz 3 minus 1 kroz koren iz 2. Pa ako uvrstimo ova dva rezultata, neka budu svetlo plava, ako ova dva rezultata uvrstimo u prethodni izraz, tada dobijamo 2 plus koren iz 3 kroz koren iz 2 plus koren iz 3 plus 1 kroz koren iz 2 i plus u drugom razlomku 2 minus koren iz 3 kroz koren iz 2 minus koren iz 3 minus 1 kroz koren iz 2. Dakle, prosto smo zamenili izračunate vrednosti u prethodni izraz. Ovaj izraz sad možemo rešiti tako što ćemo svoditi na dvojne razlomke, ali možemo i izbeći te dvojne razlomke prosto proširujući i prvi i drugi razlomak sa koren iz 2. Dakle, proširit ćemo i prvi i drugi razlomak sa koren iz 2 i tada dobijamo kod prvog razlomka u brojiocu će biti 2 korena iz 2 plus koren iz 6, a u imeniocu koren iz 2 puta ovih koren iz 2, to je samo 2, a koren iz 2 će se skratiti sa ovim koren iz 2 u imeniocu i ostaje nam samo plus koren iz 3 plus 1. Dakle, plus koren iz 3 plus 1. Plus, u drugom razlomku slično, dakle 2 korena iz 2 minus koren iz 6, a u imeniocu će biti 2 minus, ali stavit ćemo u zagradi koren iz 3 minus 1, budući da će se promeniti zbog toga što je minus ispred razlomka, promenit će se znak u brojiocu ovog razlomka. Nastavit ćemo dalje sa računom, prosto
da vidimo da li ćemo dobiti nešto interesantno. 2 korena iz 2 plus koren iz 6, a u imenicu 3 plus koren iz 3 i plus 2 korena iz 2 minus koren iz 6 kroz, kada se oslobodimo ovde razlomka, minus minus 1 i plus 1, dakle, bit će 3 minus koren iz 3. Sada ćemo prosto sabrati ova dva razlomka. Zajednički imenilac bit će proizvod ova dva imenioca. Nastavit ćemo ovde. Dakle, u imenioci ćemo imati 3 plus koren iz 3, što množi 3 minus koren iz 3, a u brojocu 2 korena iz 2 plus koren iz 6, što množi 3 minus koren iz 3, i plus 2 korena iz 2 minus koren iz 6, što množi 3 plus koren iz 3. Možda postoji i brži način, ali mi ćemo ovde prosto ponoviti množenje iracionalnih brojeva. Dakle, nije teško primetiti da je u imenilacu data zapravo razlika kvadrata, pa će imenilac glasiti 9 minus 3, a u brojocu množimo svaki sa svakim, dakle 2 korena iz 2 puta 3, to je 6 korena iz 2, minus 2 korena iz 6, pa koren iz 6 puta 3, to je plus 3 korena iz 6, i koren iz 6 puta minus koren iz 3, to je minus koren iz 18, ali minus koren iz 18 možemo napisati kao minus 3 korena iz 2. I plus, da pomnožimo druge dve zagrade, 2 korena iz 2 puta 3, dakle opet 6 korena iz 2, 2 korena iz 2 puta koren iz 3, to je plus 2 korena iz 6, minus 6, koren iz 6 puta 3, dakle minus 3 korena iz 6, i minus koren iz 18, odnosno minus 3 korena iz 2. Da vidimo, minus 2 korena iz 6 plus 2 korena iz 6 je 0, i plus 3 korena iz 6 minus 3 korena iz 6 je 0. Što znači da dobijamo 6 korena iz 2 plus 6 korena iz 2 minus 3 korena iz 2 minus 3 korena iz 2. Dakle, ovo se da anulirati, minus 3 korena iz 2 i minus 3 korena iz 2, to je minus 6 korena iz 2 plus 6 korena iz 2, to je 0. Dakle, ostaje nam samo 6 korena iz 2 kroz 6, odnosno koren iz 2. Priznaćete, čudan način da zapišete koren iz 2. Da ovo malo podebljamo. Kao što sam rekao na početku časa, na današnjem času ćemo videti kako se sličnim rezonom, kao što je ovaj, kod izračunavanja korena pod korenom, kako ćemo, kažem, sličnim rezonom rešavati ukoliko se kvadratni koren nalazi pod trećim korenom. Dakle, primjera radi, izračunat ćemo vrednost trećeg korena iz 20 minus 14 korena iz 2. Za razliku od zadataka, od situacije kada smo tražili kvadratni koren iz kvadratnog korena, pa smo rekli da za a mora da se bira veći broj, ovde to nije slučaj zato što pod kubnim korenom može biti negativan broj, odnosno vrednost kubnog korena može biti negativna. Dakle, naša pretpostavka je da se ovaj izraz 20 minus 14 korena iz 2 može zapisati u obliku
a minus b pa na treći. Dakle, minus, minus, da je ovdje pisalo plus i mi bi u zagradi stavili plus. A minus b pa na treći, iz prvog razreda znamo da je ovo jednako a na treći minus 3a na kvadrat b plus 3ab na kvadrat i minus b na treći. Dalje, primetit ćemo sa leve strane koren iz 2, a to znači da se ovaj koren iz 2 mora javiti negde i sa desne strane. Primjera radi, neka se koren iz 2 javlja u ovom broju b. Ako je b iracionalan, dakle sadrži koren iz 2, tada iracionalni moraju biti i 3a na kvadrat b i b na treći. Dok su a na treći i 3ab na kvadrat racionalni. Jer ako je b iracionalan, tada je b na kvadrat racionalan. I odavde dobijamo sistem, dakle da je a na treći plus 3ab na kvadrat, to je ovaj racionalan deo, on mora biti jednak racionalnom delu sa leve strane, dakle jednako 20, i iracionalni deo leve strane mora biti jednak iracionalnom delu desne strane, s tim što ću ja odmah ove minuse, ajde zapisat ćemo, dakle minus 3a na kvadrat b, minus b na treći, to je iracionalno sa desne strane, mora biti jednako minus 14 koren iz 2. Kako su svud predznaci minus, mi ovu jednačinu možemo pomnožiti sa plus 1, da ćemo dobiti svuda znak plus. Ukoliko iz prve jednačine izvučemo a ispred zagrade, dobijamo u zagradi a na kvadrat plus 3b na kvadrat. Ovo mora biti jednako 20. I izvući ćemo b ispred druge zagrade, u zagradi će ostati b na kvadrat plus 3a na kvadrat, da je jednako 14 korena iz 2. Ono o čemu treba voditi računa, što sam i rekao malo čas, pretpostavili smo da b na neki način sadrži koren iz 2. Dakle, b može biti jednako koren iz 2, 2 korena iz 2 ili nešto tome slično. U svakom slučaju, 14 koren iz 2 mora biti deljivo sa b, jer je ovaj izraz u zagradi sigurno racionalan broj, da ne kažem ceo. Pa ćemo pretpostaviti najpre da je b jednako koren iz 2. Ako je b jednako koren iz 2, tada će vrednost ove zagrade biti 14. Dakle, b na kvadrat plus 3a na kvadrat je 14. Međutim, kako je b jednako koren iz 2, kada zamenimo, b na kvadrat je 2, a to onda znači da je 3a na kvadrat jednako 12, odnosno a na kvadrat je 4, pa je a jednako 2. A ne može biti negativan broj zbog toga što je ovaj racionalan pozitivan. Jer ako bi a bilo negativno, tada bi leva strana prve jednačine bila sigurno negativna, jer je ova zagrada pozitivna. Negativan puta pozitivan je negativan, a mi imamo 20. Dakle, a mora biti pozitivan broj. I sada ćemo prosto proveriti da li se ove dve vrednosti slažu dobro sa ovom prvom našom jednačinom. Dakle, prva jednačina će sada biti 2 puta 2 na kvadrat plus 3 puta b na kvadrat, 3 puta 2. A to je 2 puta 4 plus 6 i ovo stvarno jeste 20. Što sad zapravo znači da ćemo mi ove vrednosti, samo da ih označimo, ajde recimo crvenom bojom, dakle a jednako 2 i b jednako koren iz 2, vratimo nazad u naš izraz, te dobijemo treći koren iz 2 minus koren iz 2 pa na treći, što je naravno jednako 2 minus koren iz 2. Dakle, evo kako se izraz gde se kvadratni koren javlja pod trećim korenom
može izračunati, odnosno pojednostaviti korišćenjem ideje koju smo objasnili kod Lagrangeovog identiteta. Nastavljamo dalje sa zadacima. Pokazat ću vam još jedan vrlo interesantan tip zadataka. Tip zadataka koji se često zna javiti na recimo nekim kontrolnim vežbama. Potrebno je izvaditi koliko je to treći koren iz 5 korena iz 2 plus 7. U trećem zadatku izračunat ćemo vrednost izraza treći koren iz 5 korena iz 2 plus 7 minus treći koren iz 5 korena iz 2 minus 7. Moje pitanje je da li je vrednost ovog izraza racionalan ili iracionalan broj. Saznaćemo vrlo brzo. Možemo primeniti način rešavanja svakog od ovih korena, kao što smo to uradili u drugom zadatku, međutim, kada nam je dat zbir, odnosno razlika dva treća korena, postoji mnogo jednostavniji način za rešavanje ovakvog zadatka. Označimo ovaj broj sa x. Prvi ovaj koren označimo sa a, a drugi označimo sa b. Tada imamo da je a jednako treći koren iz 5 korena iz 2 plus 7 i b je jednako treći koren iz 5 korena iz 2 minus 7. Ako kubiramo ovu smenu prvu, dobit ćemo da je a na treći jednako 5 korena iz 2 plus 7 i dobit ćemo da je b na treći 5 korena iz 2 minus 7. Označit ćemo, prosto uokvirit ćemo ove smene. Dakle, uvođenjem ovih smena, naš izraz x zapravo je jednak a minus b. Šta sigurno znamo o brojevima a i b? Pa brojevi a i b su sigurno realni brojevi. Ali ako su a i b realni brojevi, tada mora biti i x realan broj. Vidjet ćemo gde će nam poslužiti ovaj zaključak. Dakle, x je a minus b. Ako kubiramo ovu jednakost, dobijamo da je x na treći jednako a minus b pa na treći. A kub razlike je a na treći minus 3a na kvadrat b plus 3ab na kvadrat i minus b na treći. Ako grupišemo sada prvi i poslednji sabirak, odnosno drugi i treći, dobijemo a na treći minus b na treći, pa minus 3ab, dakle izvući ćemo minus 3ab i u zagradi nam ostaje a minus b. A na treći minus b na treći možemo vrlo lako izračunati. Dakle, a na treći minus b na treći je 5 korena iz 2 plus 7 minus, zapisat ćemo ovde, dakle, 5 korena iz 2 minus plus 7 minus 5 korena iz 2 minus 7 u zagradi. Kada se oslobodimo zagrade, naravno, 5 korena iz 2 minus 5 korena iz 2 je 0 i ostaje nam 7 plus 7, što je 14. Dakle, dobit ćemo 14 minus 3 puta AB. Dakle, šta je to 3 puta AB? Odnosno, šta je A puta B? Pa A puta B
je treći koren iz 5 korena iz 2 plus 7 puta treći koren iz 5 korena iz 2 minus 7. Međutim, kada pomnožimo ova dva treća korena, zapravo ćemo množiti podkorene veličine. A kada množimo podkorene veličine, dobit ćemo razliku kvadrata. Dakle, treći koren, 5 korena iz 2 na kvadrat je 50, minus 7 na kvadrat je 49. Treći koren iz 1 je isto što i 1. Dakle, AB je jednako 1. Što znači da imamo 14 minus 3 puta 1, to je 3, a A minus B je X. Vidite ovde. A minus B je X. Dakle, dobijemo 14 minus 3X. Zapravo dobijemo jednačinu X na treći je jednako 14 minus 3X. Kada prebacimo sve na levu stranu, jednačina glasi X na treći plus 3x minus 14 jednako je 0. Po Bezuovom stavu, lako nalazimo da je x jednako 2 jedno rešenje ove naše jednačine. Što znači da se ovaj polinom x na treći plus 3x minus 14 može zapisati u obliku x minus 2 puta neki polinom drugog stepena. Kako je vodeći koeficijent uz x na treći jednak 1, to nam onda vodeći koeficijent uz x na kvadrat mora biti takođe 1. S druge strane, kako je slobodan član minus 14, kada minus 2 pomnožimo sa plus 7, dobit ćemo ovih minus 14. Dakle, slobodan član mora biti plus 7. I ostaje nam još da odradimo koeficijent uz x u ovoj drugoj zagradi. Kako ćemo njega odrediti? Pa, vrlo jednostavno. Vidimo da nam ovde nedostaje x na kvadrat. A kako ćemo dobiti x na kvadrat? Pa, minus 2 puta x na kvadrat je minus 2x na kvadrat. I x puta ovaj nepoznati koeficijent, kad saberemo s ovih minus 2x na kvadrat, mora dati 0. Dakle, ovde mora stajati plus 2x. Na ovaj način smo rastavili polinom na činioce, pa je proizvod dva polinoma jednak nuli kada je jedan od činilaca jednak nuli. X jednako 2 je zapravo 0 prve zagrade, a druga zagrada ne može biti nula u skupu realnih brojeva. Naime, ovo možemo zapisati u obliku x na kvadrat plus 2x plus 1 i još plus 6. Odnosno, x plus 1 pa na kvadrat plus 6. Kako je x plus 1 pa na kvadrat sigurno veći ili jednako od nula, kada tom broju dodamo 6, dobit ćemo broj koji je veći od nula. Dakle, ova zagrada, vrednost ove zagrade je uvek pozitivan broj. Što znači da jedno jedino realno rešenje je x jednako 2. Odnosno, zaključak je naš da je treći koren iz 5 korena iz 2 plus 7 minus treći koren iz 5 korena iz 2 minus 7 jednak baš 2. Čudan način da zapišemo broj 2, zar ne? Uradite domaći zadatak u delu koji sledi i vidimo se na narednom času. Pozdrav!